počinje treći krug. Koga da me miluješ? Koga da me uzbuđuješ? Koga da me miluješ? Ko da me uzbuđuješ? Malo me uzbuđuješ. Očekujte samo najiskrenije. O, palamudi, ti palamudi, zigrate budalamudi. Šta ti pričaš? Šta sam pričam? Po pola sata i svi trebaš odreći. Gluposti, ti ona bre. A šta si ti sad neki njegov veliki kurč zaštitnik? Da li si ti, jeliko? Idi i kupite japanac za uši, vidite da je gluva. Samo najuzbudljivije. Meni izgledalo kao da ti je pozlilo. Mislim, ne znam šta je ovo, kobra neka, jel? Pa ne znam da li se sećate kada je Viki izbacila taj album, to je bio mega hit. Samo najbolje. To što tebe briga, što su stare sve rekla? Ne, ne, ne. Pa dobro je otpevala. Dobro je otpevala. Dobro je otpevala. Što si tako? Još je tvoju pesmu pevala. Dobro je otpevala. A zato što ova babetina? Nije. Reka to? A sad ti kao? Ajde, ne, ne. Pa to je siša, bre. Čeka. Ajde. Zvezde Granda. Subota u 21. Na Prvoj.